Nešto, sad ću ja da okrenem malo kameru da naši gledalci vide šta se ovde događa. Ovo je pravi raj, ovde ima mnogo dece i ovaj park i gimnazije je samo jedno od mnogih mesta koje su lokalna samouprava, sportski centar obezbedile deci da krenu u sport. Omladinski stadion i park pored nas je, mogu sad da kažem, imaju dušu. Znači, ovo je ovde posebno mesto za trening. Nemate takav osjećaj kad drugde trenirate, kad na nekom drugom mestu vežbate. Stvarno, ako se setite kako je bilo pre nekoliko godina, ja kažem, ta sportska infrastruktura jeste važna, jer bez dobre infrastrukture ne bi bila ni deca. Sada ako odemo na omladinskom stadionu, tamo je sve puno. Na košarkaškom trenutno sređujemo tartan, koji nije bio trenutno dobar, ali ako hoćete da deca u velikom broju dolaze, znači morate imati dobru infrastrukturu. I to je ta priča. Ako svi pričaju, mladi su u kafićima, i to se ponavlja u nedogled, da su ovakvi, da su onakvi, ja stalno pričam loptice kod nas starijih, napravite im dobru infrastrukturu, nađite dobre trenere, kao što smo Peđi i ja tu, i evo, stotinu dece ste već odvojili od svih tih poroka koje ih čekaju. A mi smo svako već ovde uživo svedoci da se Pirot, mi smo negde do pola deset u deset, da se Pirot noću pretvara u sasvim drugi grad, i to je ono što je simptomatično, tu počinju neke pink kulture, parovi, da utiču vrlo na naše mlade, vidimo sve i svašta, tu je mnogo alkohola, i to je ono protiv čega se mi borimo. Znači, nema konkretnih primjera nego da dovedete decu ovde. Ovo je živi primjer koliko deca ima na samo jednom treningu, samo ovo je polovina naše, samo je leto i letnji period, duplo je više već kada krenemo u septembra. Tako da nema mnogo priče, nema filozofije, sad se zabeleži kadar, i nema lepše kadar kad vidite preko stotinu deca u parku i još stotinu deca na omladinskom stadionu. Ajmo sad da vidimo drugi Pirot. E sad, ova deca ovde koju snimamo, šteta je što moraju ovde u parku da gledaju i ovo. Ja se nadam da se naći način da se to zaustavi, ako ne nekim dežurstvima ili ne znam čime, ali evo, dragi gledalci, pogledajte. Ovo je taj drugi Pirot o kojem Neša Đorđević govori. Kako da ovo zaustavimo? To je realnost. To znači, mi svakog dana čistimo i vidite da to nije jedna flaša, to su gomile flaša iz pijenih alkohola. I kažem, jeste, mladost donosi sve sa sobom, nije na odmet i da se proba i taj deo, ali pitanje je mere koliko i čega. Ako svake noći imamo ovakvu situaciju da naš omladen ne zna šta će sa sobom i da se bavi takvim nekim stvarima, a imate s druge strane da im pružite ovakve uslove, kada se dobro istrenuju, kada imaju dva treninga dnevno, da neće uveče praviti takve gluposti, već će otići ranije u krevet, imaće Uroša, Nikolulića, Danicu, Gogo, Marka Rajkovića kao primere koji će im otprilike pokazati kojim se putem ide u životu, onda možete shvatiti slobodno, i svako ko je razuman može shvatiti koliko je prednost sporta, ne pričamo o Novaku Đokoviću, koliko je on prednost za Srbiju, i onda nudimo primjer Uroša Mijalkovića, ali imamo i primjer ovih pivskih flaša, i nema filozofija, kažem, imate dva puta, nemate mlako, nemate srinu, ili mi se borimo za ovo prvo, i to se borimo na ovakav način. Znači, nema filozofije, nema politike, nema ništa. Sve ovde potpuno jasno, da. Stotinu djece doveli ovde koji vežbaju svakodnevno i vole da treniraju. Kad se ovi reflektori gore pogase negde oko 22 časa, gase se svetla jednog Pirota, a u mraku živi ovaj drugi Pirot. Evo, pogledajte. Nešto, ti lično i svi oni koji razmišljaju kao ti bore se za ovaj lepši Pirot. Ja se nadam da ćemo uspjeti u tome i da će nas svakim danom biti sve više, bez obzira na to što doživljavate sve i svašta, i sa onim bazenom o kojim ćemo sutra ti ja da pričamo, da ne kvarimo sad sve ovo, ali zaista na jednoj strani borba za Pirot, na drugoj strani borba protiv onih koji su protiv onih koji se bore za Pirot. Pa ja bih rekao, s jedne strane ljubav prema ovom gradu, ljubav prema mladima, ljubav prema ove deci koje će sutra umjesto nas doći upraviti ovim gradom, a s druge strane neka sami zaključe naši gledalci ili slušalci već. Šteta.